U Požarevcu je juče popodne održana sednica i to poslednja u ovoj 2014. godini Saveta Braničevskog okruga. Ovim zasedanjem kome su prisustvovali gotovo svi predsednici opština sa ove teritorije, bili su odsutni i to opravdano predsednici opština iz Kučeva, odnosno Golubca. Predsedavao je načelnik Braničevskog upravnog okruga, gospodin Aleksandar Đokić. Evo, gospodine Đokiću, da kažemo našim gledalcima, ova je sednica, ovo zasedanje, donelo je niz važnih tema i niz očekivanja da ove odluke budu rešene već u toku 2015. godine. Imali smo jedan dobar dogovor, zaključili smo da je saradnja prošle godine bila odlična, da je ona bila izuzetno teška s obzirom na elementarne nepogode i ono sve što nas je zadesilo, ali da smo i tim okolnostima u datom trenutku uradili dosta toga da bi posledice sprečili, a posle da bi ih na neki način sanirali. A sad smo se dogovorili da preduzmemo mere kad se tiče popravljanja nasipa, kad se tiče drugi stvari, onoga što mora da se radi da bi spremni dočekali edukacije, civilne zaštite, ljudi, opreme i formiranja stanice Gorske službe, što je vrlo važno, a tu će nam pomoći i Rusko-Srpsko humanitarno društvo iz Niša. Ljude smo obučili da ne desilo se, ali da to dočekamo spremni. Druga stvar o kojoj smo se dogovorili je takođe vrlo važna, to je da uputimo inicijativu Ministarstvu urbanizma, građevine i saobraćaja da se za narednu godinu planira i da se za to obezbede sredstva, da se napravi dve kolovozne trake, znači u oba smera po jedna, od naplatne rampe do zaobilaznice i do Požarevca. To bi mnogo značilo za naš grad, naravno da je naš grad i naš okrug zasniva svoju perspektivu, kao što znamo, na energetici, i tu smo izrazili posebno zadovoljstvo što je juče na samitu sa Kinom naš predsednik vlade i ministar Antić potpisali ugovor kojim se obezbeđuje da termoelektrana prirodno društvo Kostolac dobije i centralu B 608 miliona kredita kineskog plus 180 miliona koje će dati država, nam obezbeđuje da mi i u ovoj situaciji imamo stabilnu energetsku situaciju i da naša zemlja bude energetski stabilna, da dobijemo, znači, Đerdap na suvom u Kostolcu, da ono što mi gledamo dalje, u čemu imamo podršku Dragana Jovanovića, gospodina Dragana Jovanovića, direktora, da u taj posao uključimo sve naše firme, koje su za to osposobljene, da taj novac ne prođe mimo nas. Dalje, to je važno i za ono što je takođe naš prioritet poljoprivreda, to je važno za turizam, jer kad imamo dobre saobraćajnice, sve ove naše prednosti možemo na najbolji način da iskoristimo. Još nekoliko tema je bilo interesantnih na jučerašnjem zasedanju. Jedno od tih je i regionalna deponija. Vrlo, vrlo značajno. Kao što znate, mi smo potpisali sporazum. Konačno, u toku prošle godine, sve opštine su potpisale i na tome mora da se nastavi rad. Pošto mi ne možemo da čekamo ni da se regionalna deponija završi, jer je težak i dugo posao. Dogovoreno je da grad Požarevac preuzme sve oko toga. Juče smo se dogovorili na savetu da gradonačelnik i ja posetimo odgovarajuće ministarstvo, institut Kirilo Savić i da vidimo šta nam je dalje činiti u tom pravcu. Istovremeno, sve lokalne samouprave će rešavati ono što se može rešiti, a što je u njihovom domenu, a što ne negira izgradnju regionalne deponije koje je trajno rešenje i sa njom je kompatibilno. I još jedna tema koja je interesantna, reč je o istorijskom događaju koga treba u buduće prenositi. To je bitka na Vranjevcu, koja je bila 1915. godine, u kojoj su učestvovali vojnici srpske vojske sa teritorije našeg okruga, od kojih su mnogi poginuli. Podignut je spomenik tamo gde je ta bitka bila, on treba da se dovrši, a ideja je da opet uputimo vladi Republike Srbije
jedno pismo, da to bude centralna proslava, jer je ta bitka važna pre svega zbog toga što su Nemci nadišli preko Dunava, tu naišli na odsutan i čvrst otpor tih vojnika koji su omogućili da se naša vojska bezbedno povuče na krv, da bi se posle... Znači, 100-godišnjica će biti svečano obeležena. A mi ćemo tako predložiti i nadam se da će tako i biti. Pored toga, doneli smo i odluku da se uputi pismo strateškom partneru Srbijagasa i Srbijagasu sa ciljem da se... da naš okrug Brdo je prvi koji bi bio gasifikovan. To je bilo u programu za ovu godinu. Nismo uspeli da realizujemo. Ja sam dobio pismo direktora Srbijagasa da će i u narednoj godini to biti uključeno u program. Mi ćemo sa naše strane uputiti i strateškom partneru, a to je Gas Invest, i Srbijagasu, da i vladi, da to uđe u program i da naš okrug bude prvi okrug koji će u celini biti gasifikovan i da odmah kaže. To apsolutno ne zavisi od projekta Južni tok. Znači, to je i, pored toga što će to uslediti, ja se ipak nadam sa nekim zakašnjenjem, neće sprečiti da mi u narednoj godini izvršimo potpunu gasifikaciju okruga.